pa motiv je da se održi jedan običaj, a uz to naravno i malo muške kompeticije. Super je bilo, pa danas je bio topao dan. Ja ovako se bavim plivanjem i nije bilo problema nikakvih. A znači mi zato što sam vernik i verujem Boga i ovo mi vetro znači.